Ono što želim da te pitam, ne znam sad koliko to uopšte želiš da komentarišeš, ali najviše sve to priča o tvom odnosu sa bivšim suprugom, Darkom Lazićem. Jel možeš, evo, mislim, pretpostavljam da ne voliš toliko o tome da diskutuješ, ali jeste vi u skroz okej odnosima? To je pitanje koje se provlači od prvog dana naše veze. Mislim, nas su rastavljali i... Po 10 puta dnevno, ja mislim. 10 puta dnevno, ali bukvalno je tako. Ja sam svesna toga da smo oboje javne ličnosti i da je to pitanje neminovno. Apsolutno, naravno, i da to sve ljude zanima. Ono što sam rekla je da ću zaista svoju intimu i svoj privatni život čuvati za sebe. Ono što mogu da kažem na tu temu je da Darko i ja sve dogovaramo i sve stvar dogovora za sada odlično funkcionišemo. Što je u suštini najbitnije. Da, upravo to. Nas dvoje se razumemo onako na toj, da kažeš, prijateljskoj osnovi i sve se dogovaramo, nemamo nikakvih problema i to je to. To je lepo čuti, zato što su u medijima, pa nekako, ne mogu da kažem, gnusne laži, ali to je strašno što se pisao, da ti zabranjuješ da on viđa ćerkicu, pa da se on onda nije pojavio na rođendanu. I to se tako se pravi od tog čitavog haosa španska serija. Pa pravi se tiraž. Pravi se, to ćemo uprostiti i reći, pravi se tiraž. Ja novine ne čitam, portale ne čitam, proslede mi kad kad neku vest, kad smatraju da je nešto bitno, ni moji ne čitaju. Znam da sinoć su mi baš na Pink partiju postavili to pitanje vezano za viđanje, neviđanje deteta, to zaista nisam znala ni da je objavljeno, ni da je on izjavio to. Ja samo mogu da kažem da to nije tačno. Apsolutno. Darko kao otac ima apsolutno sva prava kojemu. 35 dana u godini on može da dođe da vidi dete kada god poželi. Bukvalno nikada to ne bih uskratila svom detetu i to je isključivo nešto što zavisi od njega. I naravno od obaveza prosto njenih koje su takve kakve jesu.